Odnos Miljane Kulić, Lazara Čolića Zole i Nenada Macanovića Bebice danima unazad intrigira javnost. Naime, Miljana je sinoć zauvek prekinula svaki kontakt sa Bebicom, pa je otišla sa Zolom na rajsko ostrvo. Za pik.rs se oglasio i Bebicin rođak, koji je osuo drvlje i kamenje kako po Miljani, tako i po Mariji Kulić. Ovim povodom oglasila se i Marija, koja nije želela da priča o ponašanju svoje ćerke, ali je vrlo rado odgovorila na prozivke rođaka svog bivšeg zeta. Ne želim da pričam ništa o njoj, rekla je Marija, pa odgovorila na prozivke. Ma đubre pokvareno, neka gleda on sebe i da proverava da li se leči ili ne. Kao što ja gledam, idem na redovne preglede, a ne da vređa ljude i priča kakve gluposti. Neka povede računa o zdravlju, o štitnoj žlezdi, o bolesti koju je imao, a ne da vodi seoske abrove i da vređa bez potrebe, rekla je Marija.